Pevač Jašar Ahmedovski otkrio je dugočuvanu tajnu koju je Šaban Šaulić, kako kaže, odneo sa sobom u grob. Naime, reč je o njihovo dugogodišnjem prijateljstvu koje je prekinuto kada je Ahmedovskom bilo najteže. Ove dve muzičke legende nisu govorile 2,5 decenije. Kralj narodne muzike je iz nepoznatog razloga prekinuo kontakt sa Jašarom u momentu kada je doživeo najveću porodičnu tragediju, u kojoj mu je 1994. godine stradao brat, Ipče Ahmedovski. Ipak, kada je Šaulić tragično nastradao 2019. godine, Jašar nije mogao da ne ode na njegovu sahranu i isprati ga na večni počinak, bez obzira na to što nisu bili u kontaktu. Nisam govorio sa Šabanom nakon porodične tragedije, 25 godina, i ne znam zašto se to desilo. Mislio sam da ćemo nekada progovoriti i da će mi reći o čemu se radi. Kada je poginuo, nisam mogao da izdržim i otišao sam na sahranu, ispričao je Jašar u emisiji Premijera Weekend Specijal, pa nastavio. Ranije smo živjeli zajedno, bili smo 24 sata zajedno. Baš sam ga voleo i kao čoveka i kao pevač, žao mi je što je sve tako bilo. Sa njim sam počeo, sa njim sam i završio. Mnogo sam ga voleo, bio sam mu veliki prijatelj. Prvi susret je bio u kafani gdje je pevao Halid Bešlić. Tada on nije još ništa snimio. Kada sam pevao, napunio sam kafanu, te su me odmah pitali da radim tu, s obzirom na to da je Halid tu već pevao i da su bila dva pevača, a ni jedna pevačica. Preporučili su mi restorana Ilić, gdje sam odmah dobio posao i kasnije upoznao Šabana, koji me doveo u Beograd i za 7 dana snimio prvi album. Pevač se zatim osvrnuo na najgori period u svom životu kada je izgubio brata koji je mlad poginuo u saobraćajnoj nesreći, ali za sebe ostavio pesme koji dan danas rado pevaju i slušaju. To je najteži period u mom životu, to je bila velika tragedija. Od tada ništa nije bilo isto. Mnogo toga sam ga naučio, bio je mlad, velika je šteta, velika. Bio je temperamentan, živeo je 300 na sat, eto, i te noć je poginuo. Ne mogu o tome mnogo da pričam, danas su njegove pesme možda i popularnije nego tada. Kad god je pevam, nastane haos, dugo nisam mogao da slušam, kada bude na radiju, ja zapušim uši. Mnogo mi je drago sada kada čujem koliko vole njegov lik i delo, zaključio Jašar.